Šta ima? Manastira i to. Aj, tata, lažu ti u rukradu. Kako bi ti to? Ovo to sad si laga, na koliko slika ima? Otključajmo ta lažu. A ti sad ješ prek svog, jel? Da. Što ti takva pisana faca? Ja sam na pretplati, pa... Ja. Pa da. Onda će imenu je prekinuti. Da, djeteta. Moramo biti odzvore. Pravda za Davida, idemo do kraja. Danas kukaju kako nema brucoša. Studenata. Čudes, pojedini fakulteti odjela zatvaranje. Opet nas ometaju u lajvu. Izvinjavamo se što prekida stalno. Sad mi po Bogi možemo upisati fakultete. I ruku digu. Ti manje uži stavljaš nekaj. Što sam ja sinu jednu krku večeras, moram ići kući. Sutra je ove svijete, sam ja ništa radim. Ja sam ruče odnjela brak, prijeće na Naš sam predsjednik je rekao da ne trebaju fakulteti, doktorati i ostalo. Samo će treba karta za svih. Ode kočešće i ona očakuć bio Loša, kako bi se ti ponašao da si njihov? Normalno, zato ti ja kažem, znači svi... Pravda za Davida, idemo do kraja. Uz čaču i mamu. Thank you.
pojma, nisam ja ni gledala. Pripremim samo telefon. Za live opet, jel? Ona samo ovako, više davno je to bilo. Dobro, ajde. Original. Evo šivam za mašinu. Evo. A kad bude dan baba, onda ideš i ćeš biti ja. Ti si kao singer. Evo ovdje u Kansku odgovor, kad smo zbavljali se će raditi. Imala sam jer godine. Evo vidite, sve ovo moja. Drva. Jedini grad, gotovo, nema ništa. Ništa.
90% njih što dolazi do sebe dobro. Ja. Razumijaju u tebe, malo si im nepoznat. Pravda za Davida, pravda za Đenana, idemo do kraja. Pozdrav čača, mama, pozdrav dijaspori. Samo istinu i pravdu. Nevezano kada je, u koje vrijeme, dana, noć. Kad ima mjesta, nekad ima i više. Ali, nema bez. Kad je jedan? Ma nema bez. Mislim, kada se ukaže pilu. Da, sad jednog vraća nam. Sedmi dan borbe za pravdu, istinu, pravda za Davida, pravda za svu djecu. Uz Davora i Suzan do kraja. Završi na smiru djec. Moraš se. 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 Moraš se.
Malacu, dobro se uljetio. Jesi ti u augustu krenuo od učenja? E, dobro večer. Rekao sam ja sinoć. Tiho. Tiho. U jedan broj sam promašao. Koje broje? Odrasti u mome kraju, teško je, sve što radiš grešno je, biti často sve što je, ali shvati od ulice, ne možeš pobjeći, svaki put će te stići problem, ali veći samo najjači prežive, a njih je malo, čuju se sirene vrate, srce mi je stalo, ali to je već ode, postao normalno, drugci kruže, hapse mi, ustvarimo igru, pomola ka prašina se slegne, kraj postoji još gori, manjko par minuta opet, mobitel zvani ako ne znaš igru, probutat će te noć, jer ovde vratem samo, dealer ima moć, ne osjećam se više kao ista osoba, zgadio sam se sam sebi, a kako i ne bi uzimaš gotivu, da smakne realnost, kada si tezan, da dohvatite stvarnost, osuđeni na propast, od vremena davnoga, stalno smo u nebu, bez ikakvog razloga, ali ne znamo, da smo to dotakli, osjećam da smo na vrhu, a nismo se pomakli, vuceramo se stalo, po istim blokovima, jer da znam je vrate samo, u mojim blokovima, iza lica, s problemom u glavi, se sama gledi u zidjem, izgleda da neću daleko stići, jer sam ja samo pijun. U ovoj priči ne idem nigdje, načinio sam štetu, ja sam samo još jedan. Izgleda da neću daleko stići, jer sam ja samo pijun. U ovoj priči ne idem nigdje, načinio sam štetu, ja sam samo još jedan klinac u getu. Ćemo kroz ovaj geto, al meni kao da je sve jedno, je ništa geto ljubavi, nije vredno, ljudi izvlače iz tebe samo ono najgore, osmijeh im na licu kada vide tvoje padove, uništiti snove pa te onda kao vole, da takve ljude me stvarno zabole, gledam u spomene kak sam bio dijete, iskontam koliko te ulica sjebe, otkine dio tebe pa najebeš, iz sva sranja zbog poštovanja pa je ljubav za životom sve, manja jeste taj gotivan život, ali ima i svojih mana, izgubio sam brata, bolesta mi tata, samo čekam da mi smrt pokuca na vrata. I nema dana kada u glavi nije marihuana, jer mi je duša za njom gladna. I ovdje je svako dotakao, pakao, rijetko god da nije proplakao. Prolaze godine, ali ništa se ne mijenja. Iza svih godina ostaje samo sjenka, bitno je da se hop gura. Jedna ljubav za sve kojima je život ova kultura. Neću da spomenem, ne želim lada umrem, ovako bezvedan u zemlji da trunem. Ali barem sam na ulici iskontao šta je ljubav i našao prvog pravog druga. Nije bitna bilo koja priča druga. Opet nas ometaju. Da neću daleko stići,
Pravda za Davida, idemo do kraja.